2 akcija, to je taj live. To je taj live. Danas je datum 22. august 2020. Korona u najavi. U najavi kumara moj. Jeli kumara, kako si, šta radiš? Dosta je danas što sam bio u Sarajevu i tako dalje i tome slično. Moje ime je Vuka Pravo sam sada pričao sa našeg brata Lepog, kaže jebote nema danas našeg kumara ovo onom. Jebote ono, mi misli da igramo u basket, a na ti ono pobegao kao šuga. Najče šuga kum. Jesi ovo malo što prošli kako beži kum, a? Mijau! Koliko ti nema? 120 dinara kume. Kum nije vidio 120 dinara na stolećima, decenijama majke. Dece mi moje kum, koji su samo dece? Da kume, da. I reci mi kumaro, kakav je kum kad se izrežirao pre na basketu? Ljudi, dragi fanovi, znači, ovaj čovjek što je pored mene sad trenutno, prva stvar to je moj brat, tako da zadruga, parovi, ljudi, vi znate njega vrlo dobro, ali ga ne znate kako ga ja znam. Jako mu jebem sve, jako... Ali samo A. Ali samo animal A. A sad kako se kum pre izrežirao na basketu? Kume, vidim te, daću ti loptu svakako, kume, jebeš me pa ne vadiš, kume, i ljudi dragi, i on poslije jebao kuma, kaže ne, dećete na silu, i moj kum jako ko sila izjebao mene i Lepog i otišli kući izjebani. Misliš pocepao se, a kume, kako se kum pre izrežirao kad su prebili na klinci tamo? Dragi ljudi, šta sviraš bre ti? Da, nema bre kumari da svi sađemo iz roketa sa opagijama. Klinci, moj kum bije samo nogama. Samo šutra u glavu. Kao kečevik. Pa da. A šta je kum posle rekao, posle partije? Ali sada bre, danas neće da igra niko bre, pičke jedne mali, ja sam ovdje Bog legenda, kum trev sam rođen. Mijau! Ljudi, ovo je ludilo. Sada neće nikdo više igra, sada ja igram na moj kurac. Moj kurac tako rekao. I klinci otišli odmah kući, ljudi. Strašno. Tako da basketa... Kako je malo neprijatelj to? Pa nije kume, ali dobro, ti si, ipak to je ovo, odmah poštovanje, znaš, kume. Kume, ipak si ti neko ime ti, a kum naš lep. Pokaži malo grad, idemo kume, pokaži malo grad, kako je lep. U Vranju smo trenutno. Evo ovdje neko ovdje, pekara. Pa bre kume, bre, najviše se koliko je. Kumaro! Ovdje ima... Pa nije. Neka pekarica. Nećemo jesti, nećemo Nećemo ovdje, a? Nećemo kume jedan. Ljudi, zamislite kao kume vodi u pekaru, ako plaća kum, što nikad nije moram. Kume, sve tebi nekad platio kafu u životu? Nikad u životu, i ti si kao Hatem, šta si ti poznata ličnost? Ti si moja poznata kara! Hvala ti kumaro, sad će stekati platio naš, ništa. Uvijek te namesti, kako se namesti za 2 bureka pre neki dan? Ljudi, znači idemo u pekaru, ko šta je kum, časti kum, pa znaš si koji kum časti sada, ja nisam to razumio koji kum časti. Ti nisi to, te nije bilo to jasno ko časti u stvari. Ne, ja sam rekao kume da volimo. Ja ću tebe da častim svaki put kume, meni to nije, znaš, vidi kako je. Zdravo, curo, kako si lepa je, evo, kako si naspela, si vidio, evo. No da, možda ima neki fanovi. Možda ima neki fanovi, kume, a da piti tvoj kum sada. Kume, reci... Da, bre, kume, glup si koliko. Šta si jeo malo pre kume? Šta sam jeo? Da, znači kaže, likuša, brate, koji si bio kod nje da si jeo samo neke šnicle, ono, znači tebe... Teže mi kume neko raniti nego da... Ne do Bog tebe neko da rani, kume, znači to je bilo 1000 € mjesečno kume. To je pako ljudi. Igo, brat, narko. Pozdrav je. Legendo! A ovo je na ekstrema, 100%. Misliš, a? Na Rolexima, majke. Daj kume, već imamo 5 minuta ovaj. Evo, znači kume... Opet ću da se vozimo kume 2 sata, znači idemo za ovaj Beograd. Idemo Pekaru. Na Altiru, to je realno. Na Busije, kume, a? Idemo kume gdje. Kod baje malo cringe. Kume, da te pita sada nešto sada, šta misliš ti o tvom kumaru i kad igra basket, ajde reci fanovima tvojima, kakav je tvoj kumar? Moj kum je jedan veliki gospodin, ne bi dodao čalet u svom na samrti. To niste vidio u životu. Znači, ali on se opravda, tako kaže kao kume, kao nemojte dodati, nisam bio na treningu kad smo učili dodavanje. Znači čovjek nikad u životu nije dodao, to nisam vidio u životu, majke mi moj. Ajde reci kumar. A lepi brat jadu, majke mi moj. Reci naš brat Lepi kako igra majke. To je stvarno dobar dečko, ko Lep, ljudi. A priča mi njega kao Dragi za Muriju da je cinkaraš ovo. Ovo mi će se zakora. Priča je Lepi kao cinkaraš kao da je krao žu, brate. A Dora kaže kume šta je to istina, kaže kako te nije sramota kume. Ti kume nikog ne puštiš u stvari. A kume ja sam čuo da ti kradeš kafe jebote. Kafe? Kradeš kafe i one kese za... Šta za, već šolj? Da, pa to. Ovo naše. Kumare, ovo naše je. Kume, kako nama dojaju u životu stvari. Reci kume,
Šta je za tebe sreće, kume? Reci Kad vidim Starksa na backi. Reci tvojim fanovima šta je za tebe sreće, kume? Za mene je sreće kad moj kum ode na burek. Kako što se ja ne mogu više, majko. Kume, ajde tebe ja vodim kući, kume ovdje. To je realno. To je realna priča. To je taj live. Jebote, koliko sati ima? 2 sata. Koji dan znam? Subot? Nedelja, posle 12 sata nedelja. Kako nama kume da jaje. Zamisli kada ideš kume u Italiju, lažeš već 6 mjeseci ješ u Italiju. Kako si ti lažao, na kamati si 30.000 €. Moguće, kumara... Što pričaš ti na YouTube? Na YouTube. Kumara na kamati 30.000 samo za burek, brate. Pa samo ti duguješ ljudima ovdje ne znam koliko... Koliko im kume dugo ima? Aca Lukusu duguješ ne znam koliko, Džusu duguješ ne znam koliko... A kumara ti Kozmeju duguješ... Kozme te juri, dečko, juri te već... Danima ne može da te nađe, Ali kumara, ti si moj kum, ja idem tebi. Ti si kuma, ne može kume naš, mi smo ono naše. Ono naše, to je to. Pa kao kume, pa moram da prdam kume, majke. Nemoj da prdiš auto kume. Ali ovako ti auto košta kume, sigurno 4.000 €. Auto košta 200 € plus 20.000 registracija, to je 4 glava. I imaš brate čorbe za 700 dinara. Vrh, to je prava priča. Idemo da se vozimo gdje hoćeš kumara. No taj kumara idemo spavati. To je te life, ljudi. Ćao kumara, idemo spavati. Ćao od mog kuma, BG, idemo. Ćao, crni moj brat. Idemo sve pičke, javite se mom kumu. Na fiksni u Barajevo. Na fiksni u Barajevo, znaš ovo su osmice kao... Zovite na fiksni u Barajevo i u Ripolj, molim vas. Znaš kad mi kaže ovaj kum, kaže skini se sa osmice, ja peglo sve ribe, znaš 0.11 osmica. Znaš ovo Barajevo, Batajnica, kaže ovaj kume skini se sa osmice. Kumar ide levo, znaš? Ne mogu da mogu levo, kume želje jednostavno, jebate pa ja. Pa zato ti nemaš dozvolu, zato ti nemaš auto. Kada hata poznata, leći što ono, moj kum nema auto, jebate. Kume, koliko sam siromašan. Moj kum se vozi samo u autobusu, ljudi ide one... Jure me onaj bus siromašna agencija. Siromašna agencija pojde kum za zimbabwe. Kume, moguće da jedeš, brate, samo da jedeš, brate, uštipke ove, brate. Nestiženje. Ti si štekara. Kako si ti ko, a? Kada ljudi, fanovi, ja najveću štekaru od njega nisam vidio. Ti si gori čovjek od mene. Gori čovjeka, to je Stipsa. Stipsa ljudi da jede samo pice sam po 2 metra i da moj kum samo sam jede pice. A s tobom na burek kad idem kumara? Znači ti ideš samo na burek samo kad ja plašam kume. Kaži fanovima kume, kaži fanovima. Evo kuma iz kontejnera, ovdje smo jeli pre neki dan. To je klopa do jaja, majke. Mijau! Idemo kumara, čao.